poludim, jedno želim, s razumom se pozdravim. Ja bi samo da te ljubim, ti si tako divna. Mladi umetnik Stefan Koković posle novogodišnjeg praznika vredno je radio, pa je povod za naše druženje njegova nova izložba crno-belih fotografija. Stefane, zdravo. Ćao, ćao. Ćao svima. Ćao svima. Ćao svima. Dobro, malo se šalimo. Naravno. Reci mi, šta će biti na izložbi? Pa da, eto, spremam, uhvatio me neki umetnički trip posle, evo, koliko, 2 godine od moje poslednje izložbe i odlučio sam da prosto podsjetim ljude da pored, jel te, pevanja, ja zaista fotografišem, tako da sam odlučio da napravim jednu onako finu izložbu koja će biti negde moj umetnički eksperiment i moje pravo umetničko predstavljanje, baš onako kako ti treba, crno-bele fotografije, Nikon kao podrška, što je prvi put stvarno na ovim prostorima, ja sam mnogo, mnogo srećan zbog toga. To je veliki uspeh u tvojoj branši. Da, em je uspeh u mojoj branši, im jako, jako velika i lepa stavka za moj portfolio CV. Tako da baš se radujem da vidim kako će sve to da izgleda. Neka super glumačka postavka će biti fotografisana i vidjet ćete, ja se nadam da ćete biti tu. Hoće nam otkriti bar nešto pred izložbu? Ko će se to naći na fotografiji? Onako par detalja, pa evo, za sad sam uradio par fotografija, bit će tu Iva Štrljić, bit će moja draga prijateljica Ana Štajdohar, bit će Boška Kovljević, onako zanimljiva jedna ekipa iz više branša. Kažem, bit će dosta glumaca i glumica, jer ću se potruditi negde da izvučem neku glumu na samoj fotografiji, jer izložba nema koncept, priču kao globalno, da se cela izložba priča neku priču, već je svaka fotografija priča za sebe, a bit će povezane načinom fotografisanja. Znači, sve su crno-bele, negde imaju slične senke, energija fotografije je negde vrlo, vrlo slična, sjajna ekipa koja radi sa mnom. Evo, veliki pozdrav za Ceciliju Vurdelju, veliki pozdrav za Bogdana Frizera, tako da, onako, bit će vrlo, vrlo lepo. Znači, kako je bilo vratiti se fotografiji ponovo? Jedno vreme si je malo zapostavio, čini mi se. Da. Da, kako to stidljivo. Da, stidljivo je pogled u daljinu, znaš. Pa interesantno, jer, kažem, uhvatio me taj neki period kada sam se posvetio ponovo umetnosti. Pričao sam sa prijateljicom, ja kažem, jao, kako mi se nešto fotografiše, ona kaže, ništa, izložba. Ja kažem, što? Kaže, zato što te znam, posle mesec dana će te proći, opet ćeš propevati. Tako da, kao dok me ne prođe ovaj naboj i ovaj talas inspiracije, rekao, ajde, uradim tu izložbu. I prvo ti kažem, svaki dan nešto fotografišem, kažem, Nikon mi stvarno daje te aparate, neke testere, mnogo dobru opremu imam, tako da svaki dan idem i fotografišem sve. Neću to uvrstiti u izložbu, ali negde učim svaki dan nove stvari, podsjećam se onih starih i moram ti priznati da je lepo stvarno vratiti se korenima. Dobro, ali nije daleko od istine to što ti je drugarica rekla, jer ti ćeš uskoro zaista opet da zapevaš, koliko sam ja čula. Da, opet ću da zapevam. Mi smo pričali o ome letos, ja mislim, kad sam ja rekao, ljudi moji, spremam novu pesmu, novi hit, novi single, Trala. Da, ali onda ti je pala na pamet fotografija, pa je onda pauzirao. To se nije dogodilo, da, napravio sam pauzu, lažem narod. Šalu na stranu, u suštini to je jedna pesma koja je nešto drugačija od onoga što sam ja inače pevao do sada i u X Faktoru i posle. Zašto tako stiljivo? Stiljivo zato što je u pitanju jedna grčka obrada, meni vrlo draga, ali baš u tom umetničkom zanosu, jer ja sam ipak neko ko privatno sluša stvarno drugačiju muziku i ne znam, ja sam veliki fan Amy Winehouse iz Azije, slušam jazz standarde, Aretha Franklin, Etta James i Frank Sinatra, koji mi je omiljeni pevač, i Dean Martina, i prosto sam taj neki chill out jazz tip. I onda kao, pa da li da se baš predstavljam na taj način i da uradim takvu jednu pesmu, ali mnogo je zabavna, zanimljiva je, ono kao Joksimović iz Mlađih dana. A stvarno zvuči onako vrlo negde koketno, veselo, mislim da je prava letnja pesma, čak je onako kafanska jedna stvar, pa kad je bal, nek je maskembal. Kao, ako nije pop, ako već je koketira, onda ne je koketira, nego baš onako prava narodnjačka. Neka skroz koketira, ali ja mislim da ta pesma zaista liči na tebe, da će baš da si lega. Evo, ona je čula mrvicu, ovako. Samo malo, ono što imam. Ali suštinski, stvarno, mislim da će onako dati neki svoj pečat čak i tome, i spot kada budem radio, on će biti onako vrlo umetnički, što je tek to čudno. Spojne spojivog. Spojne spojivog, totalno. Jer kažem, dok sam u ovoj fazi, hoću sve da uradim tako kako treba i kao da vidimo kako će to sve da izgleda. Dobro, ja se nadam da će publika, da će naići na dobre kritike publike. Ja se iskreno nadam, jer mislim da ovo otprilike... Nekako miljenik među tinejdžerima, ako to smem da primetim. Naravno. Nekako te tinejdžerke najviše vole, tako da taj fazon njima baš sada i treba. Da, da. S jedne strane, s druge strane, mislim da ovo negde najpribližnije publici od mene. Jer sve ovo vreme, em je
to bilo neko traženje kada je muzika u pitanju i muzički pravac i način pevanja i te linije pevačke i sve negde sam se ja pronalazio jer je, kažem, posle takmičenja to bio moj prvi zvanično kontakt sa pevanjem. Tako sam ja prihvatao savete dosta od drugih. Ovo je bio prvi put da ja kažem, ma daj da ja uradim nešto što ja osjećam da je dobro, pa kako proći. Ali baš negde kad sam čuo ovu pesmu, evo ti ovo što si čula moment, i evo moja draga prijateljica Tijana Dapčić, koju pozdravim ovim putem, kad čula odmah spočeli svi da džuske i kao ovo je strava. Jer negde mislim da je stvarno to vrsta muzike i žanr, da kažem, koji će se ljudima najviše dopasti, koji će biti njima negde najprijemčiviji. Još nešto vezano za tvoje pesme, jeste informacija koju si meni malo pre otkrio, da je jedan Grk pokušao nešto te kopira, nešto je uzeo, je, kako da. Beše, tvoju pesmu? Da, to je u stvari jedna velika grčka zvezda, pevačica, ona izbacila neki novi singl i njen fan team, u stvari ona verovatno nema veze žena s tim, njen fan team je preuzeo moj spot koji sam snimio sa Lanom Šojić i koleginicom iz X Factora Say Something i bukvalno su ceo spot stavili, samo su izbacili pevač naše ovaj, delove, ostavili te snimke neke koje su bili u između pevanja i ubacili tu pesmu kao pokrivanje. Ja sam ono poludeo. Ali ovaj, mislim da vrlo brzo su skinuli taj video, pošto je moja prijateljica koja mi negde pomaže oko PR-a odmah je poslala ovaj mail i molbu da se taj video svi YouTube-a skine. Dobro, to je još jedan dokaz da je to što radiš odlično, da nije dobro. Oni to ne bi uradili prosto. Da, pa to mi je posebno drago. Dobro, Stefane, ti što se tiče umetnosti, radiš i na svojoj kolekciji majčica, ali tako, dukseva? Da, da. Kao, ima li kraja. Pa multitalentovan čovjek, ja. Prosto kad se nađem s njim, ne znam o čemu ćemo da, pre da razgovaram. Sad ću ja kao dotična pevačica, imam svoju firmu, pokrećem. Ovo je moja građevinska. Šalim se, nemam svoju građevinsku firmu, mada blizu sam. Ta linija majice je nešto što ja radim već par godina. Poslednje dve linije sam radio sa Horvatom iz Velikog brata, prijateljem svojim. I one su došle negde na super reakcije publike i odlučili smo da prosto za sezonu napravimo neke dukseve. Zaštitno lice je bila Zorana, modna blogerka, tako da je to bilo onako vrlo interesantno. Moja onako, jedna jako draga ovaj prijateljica i stvarno super devojka. Negde vidim da ljudi stvarno prate njene savete i da je dosta popularna u tim nekim modnim krugovima. I takođe među tinejdžerkama, što je super. I prosto ta kolekcija dukseva je negde bila jako, jako lepo propraćena. I možete pogledati na zvaničnoj Facebook stranici u Supermarket Concept Store u Beogradu. Ja se nadam da ću nastaviti s tim. Mislim, imam negde ideje da uradim neku limitiranu liniju za muškarce. Doduše, nosit će samo moj potpis, bit će vrlo ovako zanimljivo, ali o tom potom. Samo da prvo završim sad izložbu, pa pesmu, pa spot, pa ću da pređem ovaj dalje. Da. Imaš li ti uopšte vremena za sebe? Pored svih tih silnih zanimanja i obaveza? Da. Pa i mislim, imam, šta znam, ja sam hedonista po prirodi, ja prvo što uživam u svemu tome, jer ja sam rekao, ne mogu sebe da zamislim kao ono korporativno drono, znaš. Mislim, studirao sam grafički dizajn, tako da sam negdje ceo život povezan sa umetnošću na najbolji način. I mene to ispunjava, stvarno, tako da nisam umoran, toliko. Imam dosta nekih tih privatnih stvari koje rešavam. Ali u suštini nađem dosta slobodnog vremena za sebe i koristim ga stvarno na najbolji način, treniram u Sky Wellnessu gde sam i njihovo sam lice, pa tamo kao sam redovno, idem na ručkove večere sa prijateljima, trudim se da prosto te neke kontakte ne zapostavim, jer uglavnom kada upadnete u tu neku kolotečinu sa poslovima i sa obavezama, posebno kad se bavite ovakvim poslom, dešava se da zapostavite i porodicu i prijatelji. Meni se to u jednom momentu desilo i sad sam onako kao jedno veliko izvinjenje posvetio njima zaista dosta pažnje. Tako da sa sestričinom malom provodim maksimalno vremena, sa porodicom, sa... Njeno ime ste to virao beše? Jesam, tu je. Imam nove tatuaže. To sam htjela da te pitam. Da, imam uvijek. Imam ovde Audrey Hepburn. Wow, šta je to? Da, ona, mislim, tek je početak, treba se pređe bar još dva puta preko nje. Da, kao doručak od Tiffany-a sa balonom. Žvakaća guma i to. Ove mislim da su sve stare, u stvari. To smo videli. Ovde ima Love is Enough. Imam pozadi na vratu, jedna tatuaža, sad na okrećem piše Dear. To isto tatuaža koju ima moja sestra rođena, kao inicijali brata i oca, tako da to nam je negde posebno draga tatuaža. Videla sam na Facebooku kad ste to radili, zaista sam se oduševila. Da. Ono što sam htjela da te pitam, a ti si već pomenuo da vežbaš. Sada posle nove godine i ovih božićnih praznika svi se žale na kilažu. Prosto prvi, i svi intenzivno kreću da vežbaju. Da, evo me. Pa, ja, i par meseci pre
praznika. U stvari sam negde zapostavio treniranje baš zbog svih tih obaveza, jer tada su se radile ovi duksevi i onda treba izabrati materijal, pa šivenje, pa print, pa jedan, pa drugi, pa peti, pa koliko ih već ima, pa promocija, pa cela ta ujdurma. Tad sam prvi put i krenuo sa ovom pesmom, tako da sam baš zapostavio treninge, što je katastrofa, jer kaže ono, sve se može kad se hoće, ja stvarno priznajem da sam lenj, da imam vremena za trening, ali kao, ako imam da biram da li ću da treniram u teretani ili da odspavam ili kao odem na piće sa prijateljem, uradit ću ovo drugo. I sad sam odlučio da se baš zvanično vratim na treninge. Posledno sad lansirali neku novu liniju sprava prvi put na Balkanu. I to mi je posebno ovako drago, tako da sam već imao prilike da vežbam na njihovim spravama i baš sam onako vrlo zadovoljen. Stefane, recimo imaš li poruku za gledalce ili vizije pokaza kraja? Poruka, pa naravno, onako, ostanite mi vedri, veseli, zaljubljeni, kao novogodišnja čestitka zvuči, ali to je negde ono što ja uvek želim gledalcima i nadam se stvarno da će vam se dopasti sve ono što budem radio u budućnosti, jer eto, trudim se. Zato nas ovo je hvata panika. Zato nas ovo je hvata panika.